בבקשה, אמא. Ajde, Mić, organizatoru. Šefe, Tara ima vrtoglavicu i mučninu. Tako Bane, rekla, izvini, da, samo da sam stavio ovu minut za gotovo. Dobro, ja možemo da čitamo pismo. Evo, čekaj bivšu kumu da sačekamo. Može. Dragi zadrugari. Dragi zadrugari. Veoma smo zabrinuti zbog činjenice da hranu držite, čuvate i krijete na mestima koje apsolutno nisu predviđena za to. Ideja o sakrivanju hrane otišla je predaleko, pa je gotovo sve što pojedete bilo na podu, u prašini, ispod i iza kreveta po kojekakvim ćoškovima. Kako se niko ne bi razboleo, a veoma se plašimo da ste blizu, posmatrajući nehigijenu koja vlada, odmah ćete svu hranu izneti iz štekova i staviti u frižider i ostavu. Ogromnim ovako velikim slojima, font 40. Hrana se ne može i ne sme čuvati i držati u spavaćoj sobi, 5 znakova uzvika. Dakle, svu hranu morate odmah staviti u frižider, a samo grickalice, slatkiše, kekseve i slično možete držati gde želite. Neophodno je da vođa odmah organizuje da se sva hrana složi u frižider. Vođa treba da odredi za drugare koje će prekontrolisati da li je sva hrana izvađena iz štekova i da li je sve stavljeno na mesto koje je predviđeno za čuvanje. Osim ovoga, do sutra je strogo zabranjeno boraviti u ekonomskom dvorištu. I za kraj, zbog spavanja u nedozvoljeno vreme, nedeljnim honorarima su kažnjeni Tara i Mina. Pozdrav, veliki šef. Evo, pošto piše, vođa treba da odredi za drugare koji će prekontrolisati to. Evo, ja ću odrediti Miću i Ninu, pošto znam da Mića će to uraditi odlično. I Nina, da se povadi ta hrana, da se stavi u frižider i u ostavu, samo ja mislim da je... Ostava je zaključena, Bane. Šta? Ne, to su namirnice, to nije hrana. Tune, makarone, ne. Tune, reće vam Mića. Sve što je zatvoreno, ne. Namirnice su materijal, pravi hrana. Da. Hrana se kuva, peče i prži. A namirnice su, znači, niko tebe neće ništa ako ti staviš... Ketchup. Konzervu tune, niko ništa, to je okej. Ali vi zemljače gurate pečenje svinjsko u krevet, pa sulje pi. Čekajte, samo ovako, samo sekund. Ne, morate... Samo nam treba da se otključa... Da se šta je? Ljudi, treba da se otključa ostava, jer je zaključana... Jer piše da se sve stavi u frižider i ostavu. Ovo je zaključano samo to da se otključa ostava. Da, ali da ostavu u ostavu ne stoji korpa za smeće. Ono, odnosno kanta. Eto, svi izvadite... Pojedete ovde pola jajka, pola nosite u krevet. Svi izvadite, ljudi, svi izvadite...